I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo jednačinu x na kvadrat minus 16x pa sve to na kvadrat minus 2 puta x na kvadrat minus 16x i minus 63 da je jednako nuli. Ova jednačina spada u tip jednačina koje mogu da se svedu na kvadratnu jednačinu. Ovde možemo da uočimo da imamo x na kvadrat minus 16x, pa sve to na kvadrat, a ovde x na kvadrat minus 16x. Pa ćemo onda uvesti smenu da bi se ova naša jednačina sa jednom nepoznatom svela na kvadratnu. Uvešćemo smenu da x na kvadrat minus 16x jednako nekom slovu t. Što znači da će ovo ovde nama biti jednako t, a takođe će i ovo ovde biti jednako t. A s obzirom da to ima ovde ovaj kvadrat, bit će jednako t na kvadrat. Dakle, nama se sad ova jednačina svodi na jednačinu t na kvadrat minus 2 puta, ovo je nama t, i minus 63 da je jednako nuli. Odnosno, t 1, 2 je jednako. Ovde u ovoj kvadratnoj jednačini a je jednako 1, to je ovaj koeficijent uz t na kvadrat, b je jednako minus 2, to je koeficijent uz t, i c je jednako minus 63, to je ovaj slobodan član. Mi ovu jednačinu rešavamo po formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. T1, 2 je jednako minus minus 2, pošto b je minus 2, plus minus koren iz minus 2 pa na kvadrat minus 4 puta 1 puta c minus 63 kroz 2 puta a, a je 1, t1, 2 je jednako, minus minus 2 to je dvojka, plus minus koren iz minus 2 na kvadrat to je 4, minus 4 puta minus 63, u svoj možemo ovo da ostavimo kao minus i minus će dati plus, da bude ovako plus 4 puta 63, da ga sad ne izračunam, to inače trebalo bi da bude 252, ajde sad da ga ne izračunamo, kroz 2 puta 1, te 1, 2 jednako, 2 plus minus, ovde ćemo da primenimo trik, želim da izbegnem ovo množenje, jako znam koliko je to, možemo recimo četvorku da izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati ova jedinica, znači iz četvorke kad izvučemo četvorku ostane 1, ostane plus, a iz 4 puta 63 kad izvučemo četvorku ostane samo 63. Plus 2 puta 1, ajde pisat ću ga samo kao 2, već je dosadno se piše kao 2 puta 1, to je dalje jednako 2 plus minus koren iz 4 puta 1 plus 63, to je 64, kroz 2, t1, 2 je jednako, 2 plus minus, ovde možemo da ovo podelimo na dva korena, znači prvi bi bio koren iz 4 puta, a drugi bi bio koren iz 64, znači to bi dalje bilo jednako koren iz 4 je 2 puta koren iz 64 je 8, pa kroz 2. To je dalje jednako, sad opet ovde gore možemo da izvučemo dvojku, kao zajedničku, a ostaće nam u zagradi jedinica iz ove dvojke kad izvučemo, ostaće plus minus, i ovu dvojku kad smo izvukli ostaće 8, pa kroz 2, skratimo dvojku i dvojku, t1, 2 je jednako 1 plus minus 8, prvo rešenje je sa minus, dakle 1 minus 8 je minus 7, a drugo rešenje 1 plus 8, to je 9. Onda kada smo uradili ovu smenu i dobili smo koliko je t, sad je potrebno ta smena da se vrati, znači vraćamo smenu x na kvadrat minus 16 je jednako t, ali umesto t ćemo pisati prvo rešenje, znači u ovom slučaju recimo minus 7, a druga jednačina će imati umesto t 9 kada vratimo smenu, znači bit će x na kvadrat minus 16 da je jednako 9, odnosno minus 16x, ali sam x-ove izostavio. Sad ovo minus 7 prebacujemo sa leve strane i ovo 9 prebacujemo sa leve strane, pa im se menju znakovi, dakle bit će x na kvadrat minus 16x plus 7 da je jednako nuli, a ova druga naša jednačina će biti x na kvadrat minus 16x minus 9 da je jednako nuli, i sada rešavamo ove naše
kvadratne jednačine, x1, 2 je jednako, ovdje nam je a je 1, b je minus 16 i c je 7. Znači bit će, malo niže da pišem, x1, 2 je jednako minus b, znači to je minus minus 16, plus minus koren iz minus 16 na kvadrat, minus 4 puta a je 1, c je 7, kroz 2a, to je 2 puta 1, x1, 2 je jednako, minus minus 16, to je plus 16, plus minus koren iz minus 16 na kvadrat je 256, minus 4 puta 1 je 4, 4 puta 7 je 28, kroz 2, x1, 2 je jednako, vidimo 16 plus minus koren iz, ne znam ovdje da li izvlačimo nešto ili da oduzimo, ajmo da oduzmemo, 256 minus 28, to će biti 228 kroz 2, x1, 2 je jednako 16 plus minus 228, može se napisati, može se podijeliti recimo sa 4, 228 podijeljeno sa 4, to može 5, 5 puta 4, 20, 28 sa 4, to je 57, znači bit će koren iz 4 puta 57, znači 228 napišemo kao koren iz 4 puta 57 kroz 2, x1, 2 je jednako 16 plus minus, koren iz 4 je 2, koren iz 57 je koren iz 57 kroz 2, x1, 2 je jednako, ovdje možemo dvojku da izvučemo zajedničku, ostaće nam 8 plus minus koren iz 57 kroz 2, skratimo ovu dvojku i dvojku i dobijemo da x1, 2 je jednako 8 plus minus koren iz 57. Sada rešavamo ovu drugu jednačinu, tu nam je a jednako 1, b jednako minus 16, c jednako minus 9, x1, 2 jednako minus, minus 16 plus minus koren iz minus 16 na kvadrat minus 4 puta 1 puta minus 9, x1, 2 jednako minus minus 16, to je 16 plus minus koren iz minus 16 na kvadrat je 256, minus 4 puta minus 9, to je plus 36 kroz 2. U stvari, ovdje je bilo x1, 2, a ovdje ćemo staviti x3, 4. Pošto će to biti treći, četvrto rešenje naše jednačine. X3, 4 je jednako 16 plus minus 256 plus 36, 2, 292. Da li iz toga može se izvući neki koren? Ajde, bit će koren iz 292 kroz 2. X3, 4 jednako 16 plus minus 292. Da podelimo sa 4. 29 podijeljeno sa 4 može 7 puta, 7 puta 4 je 28, 2 ostane 12, 4 to je 3. Znači to možemo napišemo koren iz 292 kao koren iz 4 puta 73 kroz 2. X3, 4 će biti jednako 16 plus minus, koren iz 4 nam je 2, koren iz 73 ostaje kao koren iz 73 pa kroz 2. X3, 4 jednako, ovdje za 16 i za 2 zajednički 2 možemo da izvučemo ispred zagrade, i 16 kad izvučemo 2, odnosno 16 kad podijelimo sa 2 ostane 8, plus minus ovdje dvojku kad izvučemo ona nestane, ostane nam koren iz 73 kroz 2, pa skratimo ovu dvojku i dvojku i dobijemo da x3, 4 jednako 8 plus minus koren iz 73. I dobili smo rješenje ove jednačine. Dakle, još jednom da ponovimo, kada dobijete ovako neku jednačinu, koju ako bismo krenuli baš da rešavamo nadalje, dobili bismo jednačinu nekog višeg stepena, u ovom slučaju jednačinu četvrtog stepena. Jednačina četvrtog stepena je dosta teško da se reši.
ali mi moramo da primenimo ovde neku strategiju, da ne krećemo tim putem da rešavamo jednačinu četvrtog stepena, nego nekako da svedemo na kvadratnu jednačinu. Mi uočavamo ovde x na kvadrat minus 16x na oba ova dva mesta i uvodimo tu smenu da umesto toga stavimo dt. I onda bukvalno se stepen spusti. Znači ovde ste imali nešto što je na kvadrat, da dobijete da je jednako nekom slovu koje da kažemo linearno i onda da bude jednačina stepena 4 se zapravo svede da bude jednačina stepena 2, dobiju se dva rešenja te kvadratne jednačine, krenu da se vraćaju u smenu i posle svake smene se dobiju po dva rešenja ove naše glavne jednačine, znači ta bukvalno jednačina četvrtog stepena ima četiri rešenja i to su ova rešenja. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da zadatak nije bio težak. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.